Večeras parčujemo u restoran Gariful jastoga na pijano. A zoći je pijano, to ćemo reći tek na kraju. Ne znam, evo mi ben. Kolisnije. Ha, ni za dvojicu taman, ti ćeš 70. Evo, dobar dan. Evo, pošto smo isikli malo kapule. Evo ga, stavit ćemo na trinoge. Stavit ćemo šinku našega domaćega uja. Masno je, a nećemo vele. Ovo si kapulu stavio. Kapulu sam stavio. Sad ćemo malo šufiga kapulu na trinoge. Lagano na ogonj. Mio, kurca, Mio. Evo, lagano se šufigoje. Evo ga, lagano se šufigoje. Pomalo lagano se šufigoje. Ovo će biti prvi materijal večeras na strašti. Evo kako smo šufigali malo kapulu. Dobila je malo zlatne boje. I ćemo jedan pomidor unutra. Za pijanega jasta jedan pomidor. Malo ćemo ovo malo šufigati isto. 2 minuta 3. Još malo. Jedan pomidor. Smo šufigali. Mio ćemo izgore. Ne voj se ti ništa, nima čovjek dok mišu ne zgori. Evo ga, ćemo malo bilega luka unutra. Malo petrusimula. Malo petrusimula ćemo hititi. Sad je samo za ovak 3 minut. Sad ćemo hititi ovega našega domaćega kenesija. Evo kako mi bilo se ne užiže. Da bi tu kazao. Pa da je voda, Ivane moj, pa nije ovo voda. Svi mislim. Ovako. Šta si to stavi? Šolše. Domoće šol sve hiti unutra. Evo dok se ovo šufigoje lagano. Sad ćemo mi našega nega molega Jasovića za 2 osobe. Daćemo mu sad u Boga, ne bojte. Malo proizvađen, tamo gdje je izvađen. Sad ćemo mu izvaditi ovo jetru ćemo mu izvaditi. Neću ga pratiti jer on izmora i ovo lagano crivo mu moramo izvaditi da ne bi ostalo unutra. Evo ga, bacimo crivo. Evo ga. Evo ga, i on je sad parčon za butano. To gotovo. Hitit ćemo 3-4 čili papričice. Neka im se čuti i još pinku domaće šolše. Samo pinku, moramo vidjeti miru da ne bude previše, a ne ni primalo. Sad ćemo staviti jastoga. Da se ne potuče, da nećemo komade, nego pol jedemo, pol druge, da se poslije potuče, do koje će poveće sride. Evo ga, sad ćemo ga mola 7-8 minuti i završivat ćemo poslije. It's good? It's good. Bora Mio vunjo cila riva. Neće vunja. Evo sad ćemo Ivane, izvadit ćemo jastoga. Lagano jastoga ćemo izvaditi. Drugi brk. Evo ga. Noćemo njega. Malo. Evo ga jastoga na bundu. Sad ćemo malo naložiti, neka prokuha noglo i hitit ćemo špagete unutra. Prve talijanske, 7 minuti. Evo ga, sirova maništra, evo je, prva talijanska, sad ćemo je posložiti. Malo ovako, da se ne zalipi. Neka potegne šuk za 6 minuti, vroćemo teču na stol sa 2 jastoga, da ih malo samo čapovo opak, da se stepli i to je to. Gotove, špageti su gotovi, 7 minuti, 8, maksimalno žerava gotova. Vrotit ćemo jastoga unutra, neka se dobro stepli i za 3 minuta samo da malo se opusti, da malo odleži. Špageta, kad se malo odleži, gre na stol. Cijela teča i udima na stol gre.
i neka se lipo naidu, neka feštaju, neka popiju jednu bocu dobrega vina. I to će biti prvi materijal. Ovo je, ali mislim da niko treba probati, ali probat ćemo samo jednu špagetu da vidite gdje je čemu. Ima čak konobar, nose čak. Konobari.